Ti mene da biješ, ja? Ja tebe, brate. Ti mene da biješ, ja? Da. Bože, mili, čuda velikoga, kad se šćaše po zemlji Srbiji, po Srbiji, zemlji da prevrne i da druga postane sudija. Tu knezovi nisu radi kavzi, nisu radi turce i zelice, ali je rada sirotinja raja koja globa davati ne može ni trpeti turskoga zuluma. brate, znači, pazi kad sam se, se naježio, majke mi moj, ovo super, ovo radi, brate. Ko bre ima autorska prava na tekst? Kolega Filip Višnić. Filip Višnić, Filip Višnić, Filip Višnić. Je imaš broj mobilnog od Filipa, brate? Imam vizit kartu, ću ti dam, morončino. Isti normalan, brate. Znaš ko je Filip Višnić, brate? Filip Višnić, brate. Slepi, guslar. Isi čuo nekad? Обратете ми си, кој е слеп не е глув, ќе, може да јави на телефон, оно.